Ajde, izbacite ga napolje, obezbeđenje, izbacite ga napolje, molim vas, izbacite ga napolje. A, to je sad kao opet neki prank, razumem, kao vi mene prankujete, pošto ste vi kao glavni u reality. Ma dajte, molim vas, ja da ispadnem. Šta radite vi? I ćao svima ljudi, moj ime je Cone, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. I danas, kao što vidite, došla je nova era YouTube-a. YouTube reality. Kao što znate, reality show je postao jako popularna vrsta emisija i mislim da je na svetskoj sceni generalno jako popularna, ali kod nas je nenormalno popularna. Znači, ja mislim da u Srbiji ne postoji gledanija vrsta emisije od emisija koje imaju veze sa realitijima. Tako da, mislim da nas uopšte ne čudi što je na kraju došlo do ovakve situacije da se stvori YouTube reality. Znao sam da će se to u nekom momentu dogoditi iz razloga što jednostavno svi novi influenceri, to jest većina, čast izuzecima, se pojavljaju na YouTubeu, na Instagramu, na TikToku iz razloga da bi dobili tu neku njihovu slavu, neku popularnost, neki novac ili tako nešto, a reality bukvalno samo to i nudi. Slavu, popularnost i novac. Ovim videom apsolutno ne želim da prozivam nikoga koji je učestvovao u nekom realitiju, učestvuje u nekom realitiju ili će učestvovati u nekom realitiju. Siguran sam da svi ti ljudi imaju svoje razloge zašto su ušli u taj reality i zašto su potpisali taj ugovor koji ih je na kraju učinio potencijalnim reality zvezdama. Reality zvezdama. Kad smo već kod toga, zanima me, čisto onako pitam informativno, da li biste vi volili da ja uđem u reality? Da li biste me gledali kada bih bio u realitiju? I da li biste možda glasali za mene da sam u nekom realitiju? Ne znam kako to funkcioniše beše, ali lupam da postoji neki broj telefona i treba napišite poruku, da li biste glasali za mene? Pitam onako. I još jedno samo pitanje, da li biste možda kupili nešto ovako i nosili to u školu? Čisto onako da bih ja pobedio sigurno u realitiju, samo pitam. Sve to čisto informativno, ne pitam ja za sebe, pitam za druga. Za druga. Šalim se. Ajde da pređemo na stvar. Vrste youtubera u realitiju. Postoji puno vrsta youtubera, tako da u ovoj epizodi vidjet ćete 5 vrsta youtubera u realitiju. Ako vam se baš svidi ovih 5 vrsta, samo treba da lajkujete ovaj video i da se subscribe-ujete da ne biste propustili tu epizodu kada izađe. Pa da ne dužim više, hajde da vidimo naše današnje učesnike. Ćao ljudi, ja se bavim reakcijama, ja snimam reakcije na mom YouTube kanalu. Moj sadržaj je to da se smejem na tuđi content. Znači, ja se smejem na nešto što je neko smislio, snimio, izmontirao i izbacio. Ja se na to smejem. Ljudima se to sviđa, ljudi to lajkuju, ljudi to podržavaju, tako da eto, glasajte za mene. Ćao ljudi, ja sam gamer. Prankovao sam vas, gamer je sledeći. Ja sam prankster. Debil. Šta mi je cilj u ovom realitiju? Pa pazi, cilj mi je da isprankujem svakog učesnika ovde. Znači, apsolutno svako ko uđe u ovu ovde kuću bit će prankovan od strane mene. I tako ću ih prankovati sve do kraja, dok svako onako potpuno ne poludi i izađe iz realitija. I onda ostajem samo ja. Jednostavno neće biti nikakve druge šanse nego da ja jednostavno pobedim u ovom realitiju. To je jednostavno jedan jako dobar cilj. E pa čestitam. Molim? Svaka čast. Pobedili ste. Stvarno? Čekajte da javim mami. Ja ne verujem da sam već pobedio, znači stvarno ne verujem. Haha, prank. Ajmo dalje. Šta je sad? Ništa, mama. Ćao ljudi, ja sam gamer. Ne gotivim nešto mnogo da blame sa ljudima, tako da mi je mama preporučila da uđem u ove reality kako bih se socijalizovao, kako ona kaže. Ali realno, pravi razlog zašto sam ušao u ove reality je bio to što su mi rekli da ću dobiti 3 PSA 5 dok sam tamo i ako pobedim svih tih 3 PSA 5 mogu da nosim kući. Alo, 3 PlayStationa kod kuće, jel verujete? A i sami znate priču, Cone Gamer 07 nikada ne gubi. Ajde, izađite mi na crtu ako smete. Ajde, znate onu moju GGVP, winner, chicken dinner, ovo ono, ajde. Naleti, svi GG u chat, svi GG. Ja sam pevač. I nisam običan YouTube pevač kako neki pričaju, ja sam pravi pevač. YouTube koristim samo kao odskočnu dasku za neku mnogo veću karijeru koja me čeka. A koliko dugo snimaš za YouTube? Koliko se dugo bavim YouTube-om? Bavim se 12 godina, ali ponavljam, to je samo odskočna daska koja će jednog dana samo nekako mene odgurati napred i konačno ću dobiti neki poziv za neki nastup negde i to će jednostavno biti jedan savršeni događaj i svi će biti presrećni. Cilj u realitiju bi mi bio da mi 3 pesme uđu u trending.
Znači 3 pesme da mi uđu u trending. Znate kako kažu, nisi reality zvezda ako ne izbaciš pesmu posle realitija. Mislim, to svi kažu. Tako da neću izbaciti jednu pesmu, nego ću izbaciti odmah 3 pesme. I to dok budem u samom realitiju, ja ću izbacivati pesme i to jednostavno mora da uđe u trending. Jer ako ne uđe, ja stvarno gubim vreme ovde. Pozdrav ljudi, da li se čujemo? Napišite mi dole u komentarima da li se čujemo, sad sam upalio live tako da ne znam, inače zašto nisam u studiju kao i svi ostali, baš mi je danas palo da snimam 24 sata live, tako da eto, neću stići da se upoznam tamo sa svima, ali možda i bolje. Snimam 24 sata live 7 puta nedeljno, tako da nemam baš puno slobodnog vremena, ali dobro, imam veliku prednost u odnosu na sve učesnike iz razloga što mene gledate svaki dan po ceo dan i ja apsolutno nemam ništa da krijem. Ne moram da jedem, ne moram da idem u WC, ne moram da spavam, samo sam tu i eto, hranim se donacijama, tako da ako neko ima nek donira, hvala braćo. Sony Gamer, gde si brat moj, GGVP, winner chicken dinner, obožavam ovog lika. Ko pobeđuje u realitiju? Gamer će da pobedi. Hahaha, prank, ja ću da pobedim. Ja najlaganije. Pišite dole srce u chat ako se slažete. Baš su smešni. Ja pobeđujem. Inače, ako se pitate zašto nema ženskih učesnika u ovoj epizodi reality showa, to je zato što nisam uspeo da pronađem periku koju inače koristim u klipovima, tako da eto, ako lajkujete video, u sljedećoj epizodi bit će nekih ženskih učesnika. A sad da vidimo kako nam se to učesnici slažu 7 dana kasnije. Čekajte, stanite, nemojte ništa raditi dok se ja ne vratim, znači moram da prvo intervju pa posle mogu da reagujem na vas. A da znate kako je sad pevač popio vodu. YouTube pevač, ne pravi pevač. Kako se osjećam za sad? Pa znate kako, meni je super. Znači gde god da se okrenem ja vidim neku glupu. Content, ja vidim negde content za snimanje, za moje reakcije, razumete? I nekako mi je malo žao što je streamer ispao odmah posle 7 dana, znate. Čuo sam da su mu ugasili internet, kao neki izazov je bio da mu se ugasi internet, mislim da je to uradio prankster. I kad su mu ugasili internet, on je jednostavno počeo da plače i otišao kući, jer je valjda pomenuo da bez donacija ne može da živi. Stvarno ne razumem kako ne mogu da žive bez donacija, eto ja super zarađujem od mojih reakcija. Ali da, zapretio je produkciji da će sada na svojim streamovima da reaguje na naš reality i da će da nas proziva. Mislim da malo mene kopira tu, zato što znate kao reaguje na reality, ali kad izađem bit će drama. Sigurno će biti drama kad izađem, tako da samo me čekaj streameru, samo me čekaj. Ja sam ispao danas. Opet ste poverovali? Pa to je bio samo prank, streamer je ispao. Zašto bih ja ispao? Ja sam prankster, što bih ja ispao iz realitija? Da li ste vi ludi? Šta? To je to, izbacujemo ga, znači nema više prankova, dosta, lik je smorio, brate, sve. Ajde izbacite ga napolje, obezbeđenje, izbacite ga napolje, molim vas, izbacite ga napolje. A to je sad kao opet neki prank, razumem, kao vi mene prankujete, pošto ste vi kao glavni u reality. Ma dajte, molim vas, ja da ispadnem. Šta radite vi? Zašto nosite maske? Ne, šalio sam, samo sam se šalio, nemojte, molim vas, ne. Mene ovi ljudi uopšte ne zanimaju. Ova igrica je top. Rekli su mi da ružno pevam. I to 3 puta danas. Nikad neću da budem pravi pevač. Jao, gledaj se da ovog lika, molim te. A ovom gameru ću tako majku da... Znači vi niste svesni, ja ću mu tako majku da uba... I onda ću da mu ali on tako... A pa i sad molim te, a gledaj budalu, znači koji lik. Lajkite ovaj video ako se svideo, zato što ćemo u sljedećoj epizodi vidjeti kako se naši takmičari gotive posle mjesec dana u realitiju i također možda ubacimo i neke nove, tako da obavezno pored toga što ćete lajkovati ovaj video, pišite dole u komentarima koje to još vrste youtubera želite da vidite u sljedećoj epizodi vrste youtubera u realitiju. Ako ste na kanalu, obavezno ostavite subscribe, zato što ako niste znali, kada ukucate cone na YouTube-u, iskoči vam ovo. Zato što se ovo na engleskom zove cone, to jest cone. Tako da ako želite da budemo jači od ovoga, da pobedim u Google-u čunj, subscribeujte se, pomoglo bi mi jako. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav! Samo sam se šalio, nemojte, molim vas, ne!